pogledajte emisiju Fighter tema na YouTube kanalu Fighter. Uništili smo Srbima sve MIG-ove 29, pisalo je u izveštajima NATO pakta 1999. godine. Nekoliko dana nakon potpisivanja Kumanovskog sporazuma demonstrativno su poleteli naši MIG-ovi i demantovali takve izveštaje. Odgovorni u NATO paktu su smenjeni zbog toga. A čovek zbog koga su smenjeni, Đorđe Ivanov, danas je gost moje emisije. Poštovanje, gospodine Ivanov. Pozdrav vašoj televiziji. Nedavno vas je odlikovao sam predsednik Vučić zbog rezultata koje ste imali tokom NATO pakta. Pa tu postoje neki podaci, koliko ste para uštedili, koliko ste letelica spasili. Ispričajte nam kako je to teklo. Rekao bih da ovo odlikovanje koje sam dobio pre svega nije samo za maketa koje sam uradio za vreme NATO pakta, nego to je produkt mog kompletnog stvaralaštva ili što bi ovi umetnici pravi rekli životno delo. Oni su najvažniji deo makete koje sam uštedio, zato kaže ono beli orao sa mačime za na polju bezbednosti Srbije. Tako se zove vaš orao. Tako se zove. Tako da oni su najbitniji, najvažniji u svemu tome, ali pored toga, znači ja sam ikonopisac, naslikao sam preko 12 crkava u Srbiji, Makedoniji i Francuskoj, što sam od upokojenog patrijarha Rineja dobio i gramatu za ta moja dela. A osim toga imam preko 60 izložbi u svetu. Uglavnom su to izložbe koji su po ambasadama bili naše države. Ja ću vas prekriti, ali zbunit ćemo gledalce. Misliće da ste vi pre svega slikar. Koja je vaša funkcija operativna bila za vreme rata 99. godine? Sada je to malo preciznije, nego uglavnom se zaboravi i svi koji me prate, svi misle da je samo zbog toga taj orden, ali nije. Pogotovo i oni ljudi koji su radili sa mnom na stvaranju te makete, koji uglavnom nigde se ne spominju, oni su meni zabranili to da radim, jer nikad nisu ništa dobili. I što vojska rekla, vam je zabranila? Pa, određeni krugovi? Pa određeni krugovi koji su vojci, koji su stvarno mogli te ljude i mene da zovu i da nam daju neke spomenice ili neke zahvalnice. A to nisu uradili 20 nešto godina. A za šta su trebali da vam daju spomenice i zahvalnice? Zato što svi koji smo učestvili u redu, to su bili pre svega civili koji su radili sa mnom. Hajde da kažemo šta ste vi tačno uradili, šta ste tačno radili? Tačno što smo uradili, znači ta moja ekipa, pre svega ja sam idejni tvorac te makete MiG-29 koja je zamenila prave avione MiG-29. S time što smo mi tada dali oznaku sa M-18, zato što avione tipa MiG kod nas se zovu L-18, lovac 18. A mi smo dali M maketa da bi se razlikovali od prave. A kad smo pravili te makete, uradili smo ih ukupno 6, davali smo iste brojeve avioni koji su nam ostali. Svaki avion ima serijski broj. Tako da i onaj koji je sa zemlje fotografisao te avione, makete koje smo pravili, on je mogao čak i to da skenira i da uradi, da vidi na repu, tamo ima tačno broj. Da li je, evo tačno imam ja podatke tu, koji su brojevi, kad su, znači od 18, 101, 112, 113, 114, 116, znači sve su imali. Ono što nam je ostalo, mi smo ih tako i farbali da bude autentična, a iste te brojeve pravih aviona smo rasklapali i sklanjali tamo negde među nekim kamionima, šleperima, autobusima, da ne bi ih ovi našli. Avaksi, satelite. Pa i avaksi i ovi sa zemlje, ovi špijuni i tako koji sve to snimali. Da pojasnimo gledalcima, znači učinak toga što ste radili, vi ste pravljenjem maketa aviona, evo tu imamo, tu se i vrte istovremeno, recimo ovo je maketa, to nije pravi avion. To je maketa, da. Znači pravljenjem tih maketa koje ste navrat nanos. Evo šta je ostajalo, nje? Šta ste navrat nanos napravili u vreme bombardovanja, vi ste spasili da NATO ne uništi druge prave avione koji su ostali sačuvani i koji su leteli nakon bombardovanja, koji danas lete, koji su i danas... Upravo je to. Posle prvih tih destava koji su išli po našem aerodromu, tada sam, preskočio sam i da se predstavim, znači bio sam načelnik operativnog organa u jednom lovačkom avijacijskom puku. Znači on ima komandanta, ima načelnika štaba koji je njegov zamjenik i treći čovjek kaže u puku uvijek je taj operativac koji vodi računa o svem, o planiranju upotrebe puka, naređenje ratnih planova, razmještaje jedinice, lokacije, razmještaje aviona. Znači to je taj odgovoran čovjek koji to radi. To sam upravo ja bio. Znači u narodu rekli devojka za sve. Tako da sam morao, pored svoj pilot jesam, ali sam bio u to vreme najškolovaniji oficer koji je tek završio Generalštabnu akademiju, koji sam bio načitan, obrazovan o tome i sve, i znao sam upotrebu i poznavao sam tačno kako bi NATO upotrebio njihove
snage po nas. Na aerodromu Batenica ostalo je par aviona, nisu svi, pre toga su oni dislocirani. Koliko je bilo aviona na početku? Bilo je 18 aviona. Od tih 18 preleteli su na drugi aerodrome, sad to nije bitno da li je to tamo negde Sjenica, Ponikve, da li je ovaj Niš ili... 18 je bilo... Uglavnom, a tu kod nas što je poletelo sve u tim prvim dejstvima, uglavnom oni su neki preleteli na druge oštećene, neki su i oborene, ali pilote su katapultirali i ostali su živi. Hvala Tako Bogu. Da je ostalo svega ovaj 6 aviona. E, onda je moja ideja posle prvih tih noćnih dejstva, kad nisam uspavao, prisjetio sam se u decu, sam radio neke trojanske konjeve u Strumici u mom radnom kraju sa 10-12 godina koliko sam imao, da bi moglo opet upotrebiti tu lukavstvo ratovanje, kao što su u Troji tamo radili. Samo napraviti te drvene makete, izneti ih, zameniti avione, to je trenutno bila... Šta je to bilo to u vašem detinstvu? Nisam najbolje razumio. Uradio sam u Strumici, ima karneval svake godine. To je strumički poznati međunarodni karneval. I onda deca sa nekih desetak, 11-12 iz ulice tamo skupio sam, gledao sam film Trojanski konj i onda od taraba školskih i polskih WC-a napravio sam drveni konj koji je bio visok 7 metara. Puštali da skidate školsku tarabu? Pa komšije su pretili roditeljima i meni da će dobiti batine, ali tad sam izbjegao to. Tako da nisu me tukli, ali zato sam osvojio prvu nagradu u Strumici. I onda moja škola gde sam išao dobili su biblioteku. Tako da ja nisam ništa dobio, mogao sam samo batine da dobijem, ali škola je dobila. To je situacija i sada. Znači, ja nisam dobio nikakve medalje, ordenje kad sam to radio, mogao sam dobre batine da dobijem od svih, da slučajno da je bilo nešto pogođeno, da neko poginuo. Tamo ste se izvukli za batine roditelja, a ovde za batine NATO pakta. A ovde batine NATO pakta. Tako da sam iskivirao jednu i drugu tabaču, što bi se reklo, ali za zadovoljstvo naroda. Što bi rekli, carove snaga klade valja. Tako nekako bi rekli. A kako vam se desi, kako ste vi to? Jeste vi to planirali pre bombardovanja, već ja ću da pravim te makete? Ne. To se kaže kada je počela ta dejstva. Mi smo premestili lokaciju... Je li postojao plan vojske da se makete prave? Ima udžbenik, ima knjige, sve to piše, ali piše na papiru. To nikad nije niko pravio, niti... Jel ste napravili pre rata bar jednu makete? Ne, ma ništa toga nije bilo. Da bila naredba da se prave? Ne, postoje u udžbenicima da treba praviti, ali kodek pravi, kažemo... Niko nije zadužen? Pa ne da nije zadužen, nego bilo para za to. Mi smo skudevali vojska, znate kako je tamo od 90 nekih godina nimalo za leba, za konzerve, ne sad mi pravimo neke makete koji su... Kad bi radili kako treba, one bi koštale mnogo, ali ovo što smo mi radili, to je koštalo svega 1500-2000 maraka tada. A kako je to krenulo? Pa od otpada smo radili, znači nismo radili, Bog zna sad to neke, da koristimo ono što smo našli. Pravite od drveta? Kako zar to kad se gleda od ozgo, zar se ne vidi da je drvo, da nije aluminijum? E pa sad je tu... Da nema toplotu, nema radiotalasa. Kako ste vi to... Ajde, dajte nam ono što možete da nam otkrijete. Razumim, da hoću, pošto su Kinezi snimali 3 dana o tome, o meni i o crkvama i o slikarstvu i o maketama, što ne bi ovom narodu rekao. Znači, nema nikakvih problema. A i Rusi su to radili i tako i još neki. Radi se o tome da ti kad napraviš, ajde tu maketu da je napraviš, treba da je oživiš, da ona bude verna kopija pravog aviona. Znači, ona mora, ne može daska da emituje onom radaru gore odraz, radarski, ne može, znači mora metal. E, u tome je genijalci, ja kažem, što sam se, ja setio toga, od čega to napraviti i kako napraviti, kakve konstrukcije, evo ovde imam, znači, sad bi neko rekao za ono što sam radio da je tu trebalo neki elaborat, da bi vojska odobrila, ti si morao to da napišeš, da daš, da inženjeri u Žarkovo to odrade i onda na osnovu toga da neko generalštab odobri, to bi potrajalo. I potrajalo pola godine kad se rad završi, oni su napravili elaborat. Evo ga on stoji, negde u muzeju sada. Ali znači, kad će oni to sastaviti? Nikad. Zato što kaže kad je gusto, onda dođe ova pamet i ti od ničega nešto napraviš. Evo, ceo elaborat je ovde na par stranica. Čak nisam ni papire imali, nego smo nalazili šta smo... To su originalne crteže. To su originalne crteže i jedina dokumentacija koja je evo ovde. A opet kažem, nisam nikome dao da barata s time, jer u to vreme ekipa koja je radila sa mnom, to su ljudi, kažem, aviomodelari, sad moram, možda će se moj drug sad i ljutiti ovim putem, ali pošto je vaša televizija, idem narodna, znači tu nije režimska da neko sad tu skrati i nešto, on je meni zabranio, ja mu se izvinjam, ali mora da kažem, on je izvrstan aviomodelar bio, svetski prvak u to vreme. Ko? Radoje Blagović iz Nove Pazove, ja sam se njemu, prvo sam tražio od opštine da mi daju modelari koji su, on je bio njihov predsednik i savezni selektor.
Znači, nije to malo, ja nisam ni znao da postoje takvi ljudi da su svjetski prvaci u avio-modelarstvu. Ali oni su pravi one male leteće modele, tako da, kaže, blage veze nema sa pravim avionima. On je vidio, pošto živi svaki dan mu nadleću nad glavom, ali on je obrazovan čovjek, on je inženjer i on zna kako da napravi taj mali model, samo je trebao da to uveliči jedno stotinu puta. Ali je znao i onda on znao neke stolare tamo, znao neke svoje drugare modelare koji mogu da budu sa mnom, da uđemo u tu ekipu. Tako da sam tu noć ujutro predložio, znači u glavi mi je bilo kako, nisam ja znao te ljude, ništa nisam znao. Samo sam ujutro predložio kad su došli komandant vazduhoplovstva, general Spasović Smiljanić sa ekipom i onda iz Stare Pazove, iz opštine su došli drugi da vidi šta mogu nama pilotima da pomognu, gdje da se smestimo, više nije moglo živjeti na Batenice. Sve je bilo iskopano, sve je bilo razoreno, sve je bilo izbombardovano. I morali smo se tu snalaziti, znači izmestiti se van ograde, i oni su i dalje zasipali bombe. Znači oni nisu prestajali, jer znali su da imamo još šestih aviona 29, imali smo celu eskadrilu MIG-ova 21. Mislim, ljudi možda ne znaju, ti MIG-ovi 21 celo vreme bombardovani su bili na aerodromu Batajnica. Niko nije se pomerio, ali niko nije ni poleto. Ali su oni bili žive mete i živi glineni golubovi koji su mogli da ih unište svaki dan. Nego, zahvaljujući našoj dovitljivosti, mi smo ih premeštali skoro nakon nekog vremena kad znamo satelite da nas snime, mi ih samo premestimo, onda piloti, mehaničari, uvijek su tu bili. Ali nisu potrebni. To je podrazumevalo konstantne relokacije tih mašina. Pa samo na taj način. Znači igraš se kao mačke i miše. Znači, ako ih ne razmestiš, on te pogodi, kažemo narodski sprži. I to su radili, znači na ta mjesta gdje su oni su stalno nas ganjali i tražili. Ali celo tih svih 78 dana nisu našli te avione. A oni su bili tu. I ja kažem, odajem poštovanje tim pilotima, mojim kolegama koji su bili u tom dežurstvu. I sad kaže, niste ništa uradili. Nekde sam pročito, ali priznaću, nisam zapamtio tačne cifre. Koliko su koštali projektili koji su pogađali vaše makete? Samo, uglavnom su te išle po dva projektila. Sad, da li su to vođene bombe ili su to neke rakete protivradarske, znači zavisi od čega su, ili su kasetne bombe, ovo je od kasetne bombe. Tako da zavisi šta su, ali to je negde od 100 do 150 hiljada dolara. Znači, to je jedan taj projektil. A sam avion, MiG-29, košta oko 18 miliona evra. I sad pomnožite, doćete do neku cifru tamo preko 100 miliona i nešto, znači u materijalnoj vrednosti. Ne, ali, vi ste sačuvali, to sam zapamtio, 108 miliona evra je ušteđeno. Ušteđeno u materijalu. A koliko je koštalo NATO pak to što su gađali, to je isto... To je još jednih 105 nekih tamo miliona i tako. Znači, vi niste... Gorivo kad uzmeš sve. Znači, nešto što je nespecifično za vojsku, vi ste prijali i srpskom budžetu. Pa, može se reći. Ali vidite, sad tu dolazi opet jedna divna storija, jedna priča. To je tada toliko para bilo. Ali ja tvrdim odgovorno da... Toliko koliko je bilo, još pet puta više smo uštedili sa tim avionima, jer kad se rat završio, da nisu bili ti avioni da budu u državnom sistemu protiv vazdušne odbrane za zaštitu vazdušnog prostora, to se plaća svojim zlatom. Onda bi nas štitili ili Bugari, ili Grci, ili Hrvati, nemaju za sebe, ne bi za nas, ali negri ili Mađari, ne, ali morali ste to platiti. Svaki dan za zaštitu košta mnogo para. I zamislite od 99. pa evo do današnjeg dana. Pa to su milijarde ušteđen novac. Ali to retko ko može da razume. I Baška, da su oni znali da nisu uništili avione, oni bi nastavili da nas tamo, kaže, rokaju, jel, po aerodromu, onda bi nas poubijali ko zečeve, ono što je ostalo tamo tih 20 jedinica pilota i 29-ke. Nego kad su oni izbrojali, 20 jedinice nisu zanimljive, bilo ko, ma da makne da polete, on je već gotov. Znači imali su već, jer 20 jedinice ne može ništa. Oni su znali tačno, 18, ma sve zna, 29, ma da, treba da prebrojali, kad smo to sve pomnožili puta toliko, znači više nemaju, onda nismo im bili interesantni. I to su ti izveštaji koji su u medijima spominjali. Tako je, sad, mnogi generali su bogami i piloti koji su morali su da vrate ordenje i medalje za činove, to uništenje tih aviona, jer bukvalno, vidite, nisu to bili baš pravi. Da, da, pa ne, blago rečeno na magarčinu. Ali ja sam vas prekinuo. Jedna, samo da kažem, bilo u nekim novinama, to su inostranstvo, to su neke, mislim, vijesti, kako se zovu, čak neki novinar napisao, kaže, na magarčio, NATO generale, meni je to malo ružno,
Pa znate, ili od NATO je ne napravio magarce, pa nemojte rekao. Joj, to je taj baš pretjero, da. Nije ipak to, su to ne neki, nije kad to nije rat, opet su to neke vrste, neka vrsta kolega. Nadmudrio, da kažemo nadmudrio. Nadmudrio u svakom slučaju. Nadmudrio, prevario, aj prevario, ružnije, znači, prevario, prevare su razne. Ali, nadmudrio, to je već drugo, znači, upotrebiš svoju pamet da nadmudriš nekoga u ravnopravnom, ali ovo nije čak ni ravnopravno bilo. Koje smo mi imali mogućnosti protiv njih? Evo ova je oštećena tu zadnja. Dve teme smo započeli, ja sam vas u dve teme prekinuo, uskratio se gledacima. Ispričajte nam kako ste okupili tu ekipu, kako ste radili, kako ste napravili te makete, te lažne avione? Dobro, kaže sad pošto kasnije ćemo doći i do nekih drugih saznanja, kaže u ovom vašem intervjuu. Ali evo da kažemo, već sam ja malo tu temu i započeo kako ta ekipa nije uopšte nikada odlikovana, nije nagrađena, nikakvu spomenicu nije nešto. E pa sad bi bilo red, kažem, prvi put, verujte, stvarno ne mogu da, pošto sad sam ja dobio, ona kažem, ajde. Želite da pročitate njihove imena? Pa hteo bih. Izvolite. Hteo bih da ih napomenem, da kažem da su ti ljudi, koliko moja pamet bila dobra i koliko ideja bila sjajna, da njih nije bilo, ne bi to... Projekat ne bi uspio. Ne bi uspio. Znači sve meni to džabe. I da nisu oni bili potkovani znanjem, voljom i trudom koji su oni uložili. Kažem, žao mi što nikad se niko nije setio i što su meni zabranili tako. Ja sam ja tražio više puta. Evo sad ću im pročitati ponovo, zadnji put. Da sam ponovo slao. Prvi put javno. Javno, tako da je ono sam slao. Evo, slao sam i ovima u Ministarstvu odbrane, Uprava za tradicije, standard, veterane, sektor za ljudi. Znači, oni su trebali to. Onda sam pisao ministru odbrane, pisao sam predsjedniku države. Znači, evo ovo pismo koje držim. Predsjednik države vas je na kraju uvažio, tu vam je ova maketa. Ne. Ništa od kabineta njegov nije to. Nije došlo da budemo. To je već drugo. To je subnor, to su ratni vojni invalidi i to su moji piloti koji lete dva puta brže od zvuka MA2+, i to su vojni penzioneri Srbije. To je njihov predlog, a predsjednik je samo uvažio njihovo, jer oni imaju pravo na jednog kandidata. Da li na godinu, dve, tri, pet, ja to ne znam, ali oni su, kaže, jedva me provukli da to dobijem, jedva. Znači, na sve te zasluge, čuli ste i avioni, i slikarstvo, i makete, radio sam oznake, onda sam radio spomenike, palim našim pilotima, Milenku Pavloviću, pukovniku Valjevu, komanda Vzduhoplovstva. Znači ima punuta dela, znači nije samo to. Nego evo kažem da pročitam ove ljude koji su, znači Radoje Blagović, modelar, on je koautor bukvalno. Znači on je, meni je bilo desna ruka. On je vodio, kada sam ja morao da radim i druge poslove, rekao sam čime sam se bavio, meni ta maketa nije bila osnovni zadatak. Ali njemu je bilo osnovno. Doduše, kažem, on je trebao da ode tamo negdje u nekim rovovima da ga pokupi. Rezervan rekao, ne može, onda sam ga tu... Rekao sam ovima da je potrebni ovdje da ostane, da uradi mnogo, nego da bude običan vojnik negdje u nekom rovu tamo. I tako da je on tu ostao. Onda je Petar Grubić, on je stolar, izvrstan modelar, isto je iz Pazove. Onda je tu Nikola Buljević, isto modelar, izvrstan modelar, dečko. Branko Bijelić, isto modelar. Onda je Branko Mazalica, on je direktor drvno-industrijskog kombinata Vojvodine iz Nove Pazove, da on nama nije dao kombinat tamo da radimo, nije dao stolare, mašine, alate i nešto materijala, pa ne bi to nikad napravili, zaslužen čovjek, nema tu da kažem. Onda je zastavnik Ranić Drakče iz 204. puka, čovjek je mehaničar na MIG-29, izrastan poznavalac, on sve zna, znači nema šta, a i modelar, tako da on bio u tom mom ekipi, isto. Drugi su mogli tada da rade njegov deo posla, ali on je bio non stop tu angažovan u tom projektu da radi. I potpukovnik kasnije Zoran Filipović, tada je bio major, on je bio za vazduhoplovno-tehnički sastav, jedan od rukovodećih, ali on je sve to organizovao mesto mene kao iz vojske da ima jedan koji će biti sa njima. Ali on se uključio tek u drugoj, trećoj maketi. Znači na početku nije. E to su ta imena i sad tu dolaze ovi. To je nešto što Krle, Špira, što su majstori, da. To ste smatrali da dugujete svojim saborcima. Jeste, tako da je to. Izvijete, sam vas prekinuo prije što ste završili spisak, jel ste pročitali sva imena? Jesam, sad idu tu Špira, Mika, ono tamo koji su bili, kažem ti ljudi, ajde da kažem i oni su nešto radili, ali ovo su mi najbitniji, bez njih to ne bi ništa od toga ne bi bilo. Znači, gospodin Ivanov, jeste mi, kad ste, to, koliko sam shvatio, vi ste to pravili u nekoj fabrici namještaja. Jeste, da. Da. Kako je to teklo? Bilo nekih odstupanja, jeste imali greške, jeste imali neke, što se kaže, one nepredviđene okolnosti, ali sve teklo glatko. Jesu majstori sve radili, su vas slušali majstori? Kada ih vi sad hvalite, da čujemo pa, malo i... Ne, majstori su slušali ono što im kažem i što kaže Radoje Blagović, onaj koji je znao.
ali... Pa kako je došlo do toga? Ja sam kažem čuo vaših ovaj, saboraca. Razumete, kad ti nešto nacrteš, ja, majstor, ja ovako, čuo. Vidite koje su to dimenzije, jeste, pogledajte. Da. A on napravi maketu, da. Ne, ali sad onaj što vari tamo, sad njemu nije jasno, neke šipke tamo leme, on nije ni znao što pravi, oni pola, znači ti nisu ni znali. Tajne, pa, a što da mu kažem što pravi? Znači, tek kasnije kad se počeo to oblikovati, sad njima to nešto čudno izlazi i na kraju izašao pravi avion. Ali bilo je to odstupanje, kažem, nismo ni mi sami znali kako će to. Prvo treba neke točkove da staviš, kolege vaše onda treba mi, to da se ovaj, nos vozi. To ću vam priznati, da. Vaš kolega mi je ispričao da vam se desilo da vam je na maketi MiG-a 21 dok ste ga vukli traktorom pukla osovina. Nije 21, 29. 29, oprostite mi na lapsusu, da vam je pukla osovina. Da su se otkačili točkovi i da je u tom i da ste onda postali praktično glineni golubovi u tom momentu da je došla NATO avijacija da bije pomoć. Na prvim modelima, onom metalostrugaru, kažem koliko sam mogao ja da pratim, nisam baš, ne možeš sad obrati baš pažnju na sve. Ali oni na onom strugu, tamo ti mu kažeš napravi osovinu, gurni tu uzmeš točak od fiče, tamo od kombija, nešto staro, felna, zavari to da može se kotrlja. Znači ne mora da ima ležev, ne mora da ima kočnica, nema ništa. Ali, e sad on, pošto čovjek ne zna koja je težina, on je mislio da nam to treba za neka kolica tamo, pa je stavio neku ulicku, kao prst debela osovina. Kad sam došao, video, rekao, prijatelj, ovo, rekao, neće da nosim, ne, kaže, sad on mene ubeđuje kao majstor, da on to zna, da to može tako. Ja mu kažem, ne može. I onda zaboravim da sam mu rekao i onda idem dalje, tražiš rep, kako konus, kako se pravi sve, propustio sam taj slučaj i kad su krenuli, izašli iz hangara, pošto mala je vrata, krila smo morali da ga montiramo napolje, znači kad ga iznesemo, onda stavljamo repove krilove, to je sistem bajoneta bila navlačenje i to što pre, jer lovite odmah s njime, vidi onda ti jure, znaš, ti moraš da bežiš tamo na pisti da postaviš avion. A kako od mesta da ga pravite, dovezete do Bateljnice? Sa traktorom i sa onom rubom koji pravi avioni se vuku. Znači imali smo, pošto dosta aviona uništenih, ostali su nam te takozvane rude, kao ono kad se vuku automobili, ali čvrsto. Sa pokvarenim kočnicama. Pa, znači ista ta, toga je nama ostalo. Čvrsta veza. Čvrsta veza sa traktorom. Da. Traktor ide napred, mehaničar znači, zakači ono, to. Ono ma nema unutra nikoga i sad onaj traktor što vozi, to su mehaničari koji inače su vozili te avione, znači koji znaju avion kako napravi, s time što ono ide dr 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 do i trese i sad treba da ga izvedeš da se ne raspadne do tamo. Tako je to bilo malo problematično. Čak ova je jedna situacija, ovaj jedan od tih mehaničara, Frenki, mislim, moramo reći ime, nikad mu nismo našli, bio mnogo visok, uvijek u patikama je bio na avionu, jer nije bilo tih tehničkih čizama. Znaš, ima ogromne noge. Ogromne noge. E, on je jednom dobio zadatak da vuče jednu od tih maketa i negdje tamo na pola puta, valjda ga ovaj markirao, znaš, od ozgore, s time što je mislio da ta maketa tu stoji, taj avion da stoji. Aha. A nije računao da on, nije upaljen motor, jer kad avion rula, onda on termovizijski ima ovaj sa satelita podatak, znači da avion ide. A ovaj nema ništa, misli da stoji, vjerovatno pilot. I on je lansirao raketa koji imaju sa tim armiranim upaljačima, koji ide kad uhvati zahvat, onda ide tamo gde se ga, gde je markirao. Gde je nanišanio, da. Međutim, tu je nanišanio, raketa je išla, ali ovaj je vozio 15 km na sat i uspjeno možda 30-50 metara da odvuče traktor i to je iza njega grunulo. Iza modela. Iza i onda malo se to podiglo, on s traktora u neko blato došao sam, kaže Dej Ivanov da mu nešto malo objasnim neke stvari, što sam malo da izgine. Rekao Frenki, brate... Šta je, koji je materijal bio preko drveta? Kako su oni to mislili? To smo preskočili onom delu. Nas gledaju i ljudi koji se razumiju u to. Znači, drvo neće biti drvo, na nišanu. Drvo neće, ali zato sam, dok sam bio još u Prištini na službi, za neke aeromitinge sam pravio neke plakate za aeromitinge, onda sam morao u štampani da idem da određujem te boje, slova, kako to ide, i onda sam vidio neke offset ploče koje njima ostaju posle toga. Koji su jako tanke, mogu da se kroje, da se oblikuju sve, s time što oni to recikliraju, znaš, ne daju. I onda se rekao, pa te ploče upravo sad pusti kada je rad, valjda sad recikliraju, valjda će neko da nam da 100, 200, 300 ploča, da obložimo bar od ozgore. I tu je bio najveći izum i najveći problem kako to da nabaviš, a niko nije hteo da ti da.
E, sa tih offset ploče najobičnije i štampari, ali što većeg formata. Jer ima tu raznih profila, raznih formata, pa tako sam ja dobio i neke manje, neke veće table za krila gdje je velika površina, velike formate. Tu gdje je negdje krivina, to su bili mali. To makazicama i sa heftalicom onom, za tapaciranje. Iskefteš ih kasnije, ofarbaš bojom. Sad ima tu dve priče, jedna je za offset ploče, a drugo je za farbanje. Naprimjer, za farbanje da kažem, tada vojska koliko bila, da mislim, da ne kažem neki od tih stručnjaka koji su bili, kad sam tražio 100 kila boje za farbanje, kaže ne može. Što kaže, rat je, to se čuva posle rata. Čekaj, šta će mi posle rata ako ti zapali skladište i zapalili? Pogodili su skladište, ali meni je jedan lukavi zastavnik otišao nekako, dogovorio se tamo sa kolegom da to treba, mada on bio ljud, ko farba avione u ratu, pa nisu baš avioni bili u pitanju. Lukavi su zastavnici. Ali nismo trebali, pa oni sve mogu. Samo kažeš zašto ide i on to ide, koliko tog, sad ćeš dobiti. Zato što to trebalo više nijansi, vidite, to su neke sive tonovi, zeleni, plavi, tako crni. Nabavio zača sve za jedan avion. Kasnije su nam davali, mislim, uključile se neke fabrike, Zorka, kasnije su, kad su vidjeli, ali početak je težak, nismo govorili zašto nam to treba. Možda bi nam ljudi dali. Sad misle ti to kradeš, farbaš ogradu tamo negdje ili mislim, ne ide. Znači, sve je to razumljivo. A za offset ploče, kako sam se snalazio? U to vrijeme bila tu jedna Evo, to je ta novina. Da, evo pokazuje. Da li je to politika, da li su to, kažem... Čitao sam da su novosti. Da su novosti. Sad, ko je najviše? Da, onda i vojna štamparija davala, kasnije. Onda su neke štamparije tamo od Pazove pa do Indžije Kukumavčili, tamo sam tražio da ti 10-20 komada. To su bili novinarski avioni. Pa izgleda da jesu. Ali zadnji, u početku kad niko nije dao, onda sam to skupljao 5 tamo, 10 tamo, onda sam sa svojim kolima išao. Vozio sam neki Opel Kadet u to vrijeme, to je divna priča, zato ću ispričati. U to vrijeme mi se i supruga Biljana porađala i u Dragiše Mišovića. I sad, to je već bilo rat u veliko, i sad rekao, jes koristim priliku, idem po te limove offset ploče, uspud da izvadim dete iz porodilišta, dovedem ga kući i onda nastavim dalje. Izvadim ja, Jovan moj i tako, jedan dan ranije, da je ostao još jedan dan, pogodili su taj deo Dragiše Mišovića. Gardo su gađali i strušili su. Znači, niti žena bi bila živa, niti sin. Dovezo sam ja kući, sad kad sam ih dovezo, treba da krenem te limove što sam skupio, da ih vozim, natrpao sam auto baš dobro. Evo ti ga komšija, Miloš Lekić, mi ga zovemo Mičko. Đole, molim te, dete dobio napad asme, daj do instituta majke dete. Rekao, Miloše, uz nužno poštovanje, dragi komšija, zovi taksi, bilo šta, ne mogu. Prvo, treba da idem na dežurstvo, rekao, radim nešto tamo, sad neću mu kažem šta, ali stvarno mi se žuri. Ko Boga te molim, nema taksi, nema ništa, rekao, ajde, krni one tu limove. Uzio i dete, i komšija, i offset ploče. I on se, pa mora dete, ne može, malo, on guši se, vidim da se guši. Da, ništa ne, njega, to jasno, nego me zanima njega, kako transportujete. Pa teško, znači one neke limove tu, skrčio ono na glavu, zgrčio se tu, ušao u auto, odvezo sam ga, zdravo, sad tu ide ona priča, koliko to kad nešto dobro uradiš, kako ti se vrati. Kad sam prolazio pored Batajnice, kad vidiš ga onaj B2 prosipa po aerodromu bombe, ali izgleda nišanska sprava malo mu se pomerila, pa sve po putu sastavlja. I sve one bombe, stotinja komada, koliko ih ima tepih bombe, vidim naleću na mene, ja kočim, džabe kočiš, ono ti idu. I posljednja je stala možda na 30 metara od mene, ali zato odoše far, ode šofer Šajvna, haoba, sve unutra prašina. malo se to sviri, izlazim i napolje, znaš, skidam prašinu, neki za mene kaže, gdje si majore krenuo, kaže, slušaj, da ne bi onaj moj komšija, sad bio bi tamo, rekao, kod kapija, mislim da je tada jedan policajac poginuo koji je bio dežurni, znači tamo bi me sastavilo i mene, e onda ne bi imao s kim da pričaš. Da, ne bi se makete bili, ne bi ničeg od toga bilo. Da. Ali kažem, kako je Bog veliki, kad te komšija spasi, ja im se poštujemo i dan danas. Znači, ja sam njemu pomogao, a i on je meni pomogao. Vi ste njemu pomogli, vam je Bog pomogao. Tako je. Pa neko jeste sad, kako je to, tako da. Sad smo gledalcima dočarali kako je tekla otprilike proizvodnja. Kretalo se dakle iz te neke fabrike namještaja, majstori ne znaju šta rade, ali rade, vi to uklapate, vučete traktorima, točkovi vam otpadaju. NATO to uništava, broji kad su izbrojali, uništili smo toliko i toliko, prestaju da gađaju ove prave migove, ali niste nam samo, ostali ste nam dužni još jedan deo u toj priči,
ovaj, onda možemo da se dotaknemo. Ovo je iz porodilišta. Ona priča. To je kad ste sina nosili. To je pored tamo negde, vidiš kako lepo izgleda, obrijam malo krvave oči i ostalo, nisam spao uopšte. Ti avioni, je li bilo još nešto u njima što se stavljali? Se stavljali neku elektroniku u njih? Nešto? Odlično, dobro se setio. Ajde kad već nije vojna tajna, da idemo do kraja. Jel? Ako nije, da. Jeste, pa nije, pa šta se zna se, kažem, šta ima tu. Postoje misterije da je naša vojska imala tajna oružja? Ne, ma, kažem sad, tajna. Ako je tajna da su oni izduvnici tamo, od gvožđa smo ih pravili, od ovo što ima Lifam u Indiji, to je fabrika poljoprivrednih mašina. Oni prave za ono drljače za zemlju, prave one mašine za bešanje betona i ostalo. Onda sam njima nacrtao to bure, evo ga tu na kraju tamo, to je ovo tu na kraju. Dobro, da. Znači to je nekih metar, metar i pol, debljina lima ovako nekih 3-4 mm. I onda su to napravili kao neke buriće, znači na kraju. To je motor i na kraju. E, tu su ti gasovi, razumeš, koji se stvaraju kada se pokreće avion. Kada je pravi avion, da. Kada je pravi, tu je temperatura, znači temperatura nije na nosu, nego je tamo gde je motor. E, tu smo stavljali malo kerozina, malo one vate, neke krpe, malo to zalužeš, sad ne možeš baš 800 stepeni da postigneš koliko motor na avionu ima, ali to je ovako dobro zračilo. I to založiš u jednom i u drugom tom buriću, evo i tu na kraju su, i onda je to davalo ovaj efekat vatre, to su na kraju pa se ne vidi. Ali sada i to opet, znači, ajde da kažemo vatra, ali opet sam može da posumnja neko, kaže kako sad avion, a nema komunikacije, nema pilot. Znači nije tražio pokretanje, voženje, nema kontrola, let. E pa i tu smo još. Imali smo neke ručne toki-voki, one kao neke radiostanice koji su onako, kažem, ne znam, švedski, aj to nije, ma nisu amaterski, one nama služe tu, ali imaju neki domet, Boga mi može, 20, 30, 50 km. Da, ozbiljno. Znači, ozbiljno kao radiostanica koja služi nama na startnoj stanici kada avioni sleću, da ih usmerimo ako je niži, ako je koso, levo, ako pilot ne vidi, da mu pomogneš, znaš i tako. E, to smo, evo, to su ti buriči tu na kraju. Ne, ovo je nos, ovo je, no, to je čelo. To je, u tom nosu tu smo stavljali te radiostanice. Jer ona jeste tu, znači radiostanica je tu. I mi smo je približno tu negde stavljali u samom nosu. I onda uključiš traku, jer inače MiG-29 ima konverzaciju, unutra se zove kao neka traka, to je, mi je zovemo Nataša. Da. Ženska koja govore, ti tražiš pokretne motore, on kaže dozvoljeno, izašli procenti na to, dozvoljeno voženje, kompjuter. Ruski kompjuter. Da, ruski kompjuter. Dozvoljeno voženje, ali to je naša Radmila Tonković napravila glas. To se board kompjuter. E, board, ali to je glas ruski, naša koja je poznavala vrsni Radmila Tonković profesor, ona je snimila svoj glas za tu Natašu. Tako da, jel ona lepo i priča, stvarno i ovako umiljet glas, fino, i ona traži pokretanje, traži poletanje, rulanje, ono voženje i sve to. I sad ono blebeće tamo, stvari kompjuter i onaj od ozgore kad ga snimi ne može. Znači tu radiostanica, tamo vatra, ovo sa limovima, offset jedan na jedan, da. Nema šanse. Čak ovaj i komandant Pavlović, znači koji puka, on leti 29 normalno. Jednom kad smo išli u obilazak da vidi gde sam razmestio avione, pošto on je odgovoran za sve to, da nešto nisam, a skada zabrljao, nego hoće čovjek da ima informacije, komandant, gde šta stoji. Ja sam mu rekao da sam pravio maketu, on kaže, to je nemoguće delo. Kada ako napraviš, dobit ćeš od mene jagne, nije to bitno, čovjek je poginuo i tako. Ali ovaj, interesantno, evo, to je on. Kad smo bilazili, ja sam njega kolima dovezo na 30 metra do makete. I sad on gleda, izlazi iz auto, kaže, Ivano, što nisi stavio rakete na ovom avionu? Kakve rakete? Pa kaže, zašto nije naoružan? Znači, komandant, što nisi nešto odradio, jer sam naredio da stavite R-27, kaže R-23 i tamo neke rakete. On se šali, naravno. Ma nije ozbiljno, ma kakviš, gde se šali? Tu su novim laserima, to moralo rakete da budu. Ma rekao, šta će, kakvi crni rakete? Rekao, nisam stigao, nemamo vremena to da pravimo. Kako misliš da pravimo? Pa ovo je maketa, rekao, nije. Ma idi bre, kaže, šta me tu? Znači on je sam posumnio da je pravi avion. Znači on nije poverovao da je to pravi avion. To je. Znači kad komandant koji leti na avion, kad ga doneš na 30 metara, on nije prepoznao da je to maketa. Pa šta da kažem neko ko, ti ako nikad u životu nisi to vidio, pa kako da ne pusti? I onda sam rekao, pravi, sad je to. Kaže, odlično je, samo cepaj.
Tako da je realnost, koliko je to istinita, to je to. I još ova jedna divna priča, kad smo te avione šetali, mnogi su slikali tamo, pa onda su kasnije nešto, vidim neke ima objavljivali negdje, ali ne u to vrijeme, nego kasnije, da su ono narodski provalili da se nešto dešava, da tu Rusi nam dali avioni, mi ih samo sklapamo tamo. I onda se to priča, pa da, to se pričalo po selu tamo i ono kaže, Rusi dali, kaže, ono prave 29-ke samo, kaže, izlazi iz one radionice. I onda kad sam to čuo, ja se nasmejao, rekao, dobro, kažem, sad ću da im napravim i suhoje 35-te. I onda pitam komandanta, rekao, čuj, bilo bi dobro kad bi Ivanov, ne preteruj, kaže, zaustavi ono što si radio, ne treba više šest napravi, zaboravi, kaže, kakvi suhoje, kosmičke brodovi i ostalo, jel, onda bi uvukli možda i Ruse. Ali nije bilo problem, jel, suhoje je sličan 29-ki, samo je trebalo tu nešto malo modifikovati. Bila bi to panika. Bila bi, ali onda bi, ne bi bilo lepo. ne bi, jel državi. Ti mogu da objasniš šta radi. Ma gdje da objasniš, mislim, bila bi odlična varka, znaš, ali ne bi bilo baš zdravo političarima, jel oni su morali da objašnjaju dakle im te avione. Posle, da kažem vam, posle velikog uspeha u ratu, vi ste penzionisani 2001. godine, ako se ne varam. Tako je. Da, zašto ste penzionisani? Ali bilo vreme, jeste prevremeno penzionisani, kako je to? Možda sam ja na samom početku već dao neke ovaj uvodne reči, naznake, da pored letenje koje mi je osnovno zanimanje bilo, da sam završio Vazduhoplovnu vojnu akademiju, Generalštabnu vojnu akademiju, znači sve to je jedan segment. Ali nikada nisam prestajao da se bavim ovaj umjetnošću, slikarstvom. Upravo to moje bavljenje slikarstvo dovelo od toga da napravim ovo. Jer čovjek koji nije umjetnik, koji nema osjećaj za treću dimenziju, koji nikad nije nacrtao avion, koji ne zna da od nečega napravi, da izvaja, nikad to ne bi napravio. Tako da upravo ta umjetnost je pokazala svoje pravo delo da može da se upotrebi u vojne svrhe. Na kraju krajeva Leonardo da Vinci je bio odličan ovaj konstruktor vojnih mašina, jel? A letio je sa njegovim tamo. I nacrto je helikopter. I čak je nacrto helikopter. Znači, svi ti umjetnici, oni imaju neki crk u glavi koji samo treba da ga aktivira. Tako ne kažem da ovo ne bi napravio vajar, modelar, sve. Ali kao pilot nikad ne bi ga uradio. Ove moje slike koje gledate tu, migove 21, 29, ptice koje kakve, ja kažem, rukavicu bacam svakom slikaru. Nikad ne može to da naslika, jer nikad nije bio u vazduhu da vidi ove kako to izgleda. Može leto putničkim avionom ili sad sa nekim sportskim i sve, ali neko ko je provio 2000 sati u vazduhu, nije to isto. Tako da ta umjetnost je doprinjela da zaživi i ta maketa. Znači, uporedo sa slikarstvom, bavio sam se sa letenjem, bavio sam se slikarstvom. U početku više na temu avijacije, portrete, pejzaže, ono kažu mrtva priroda, stvar, znači ono, nije, priroda ne može da bude mrtva, ali znači sve nešto tako u tom opsegu. To je ulje na platnu, šta je to? To je ulje na platnu, da, to je što portret. Mirenka, pa, i ovo je isto slika, ovo nije fotografija. To je to, nije, pa to vidite opet, to je MiG-21, broj 805 i tako i jeste na kom sam letio, znači on ide tamo, to ti letiš. To su neke slike koje ste vi zapamtili. Zapamtio, ali fotografisao. Fotografisao zbog nekih detalja koje, mada sad da me, ja bih ih nacrtao, znam svaki šrak gde stoji. Zato kaže, znači mora da znaš zašto je tu tako presečeno, zašto je tamo ovo, zašto ono, aerodinamika, zašto ima neki kao limo ovako, zašto ima tamo, zašto ima neki otvor, znači sve znam zašto, a neko treba da proučava da to nauči. Ali meni to nije teško da znam. Ali lepo je da od mnogo tih vojnih mislioci, da kažem, komandanata, rukovodećih, su bili na mojoj strani. Od 100%, njih 10. Me podržavalo. 90 je optuživalo, jer navodno ti si vojnik. Za što su se optuživali? Pa što se bavim slikanjem, na primjer, ikonopisanjem posle, kasnije i tako. Kao šta sad tu vojno lice, šta ima da traži u slikarstvu. A vi ste već imali, održavali galerije tokom aktivne službe? I za vreme, pa da, od 70. godine ja pravim izložbe. Od 70. sam bio u vojnoj gimnaziji u Bratstvo jedinstvo ovde u Beogradu. Znači od tada sam počeo masivno da izlažem slike. I do dan današnji, evo, možda nije vreme, htio sam na kraju, ali sad ću to da spomenem, već kad smo dotakli tu temu u vezi ovih slikarstva, da ću ove godine
da li će biti virtuelno, da li će biti ovako da se dođe da se vidi, ali bi najavio tri izložbe. Prva će biti 11. maja u ovome Domu ratnih vojnih invalida, to je Savski trg broj 9, na večer u 7, eto, gledalci, slušalci, neka dođe ako bude to otvoreno i moguće. Onda će biti 21. maja u Ruskom domu, isto izložba, a povod će biti MiG-21 je otišao u penziju prošle godine. Zadnji let napravljen i on je penzionisan. U našoj državi ili u celom svijetu? U Srbiji. 62. je došao. Znači, 21. godina, MiG-21, 21. maj, damo počast. Napravit ćemo izložbu mojih slika, onda će neki malo s pilotima koji su leteli na tu, tu letelicu, po meni najsavršenija svih vremena, to mogu da kažu i ovi koji lete druge tipove aviona, da eto malo se družimo i da budemo i onda će 22. biti u Gornjem Milanovcu, u kulturnom centru, ali tamo će biti malo širi opus, znači i ikone i sve, a to to organizuju udruženje Makedonaca dijaspore koje žive u Srbiji. Oni su se setili, sam njihov građanin i da li bi mogao, rekao, no, prihvatio sam izazov. Da im ne zameri NATO. Ja mislim da im neće zameriti, pošto je u Srbiji, u Makedoniji ne bi išao i tako. Da, verovatno ne bi. Pjera se Delković pojavljuje često, to vidim i stvarno izuzetno drag čovjek i veliki moj prijatelj, što me skroz oduševio na jedno pitanje pošto ta maketa sad je u muzeju izložena i može da se vidi, znači ko hoće... To je u vazduhoplovnom vojnom. U Surčinu. Da, znači ona je tu ispred, može da se pogleda, da se vidi. Interesantno, kad su dolazili posle rata, normalno sad, mnoge te delegacije, on je tamo i kustos, vodič, i kad su ga pitali kako smo se 99. godine osjećali kad nas je napala najjača sila na svetu, kako smo ratovali s njima, on, general NATO pakta, on ga samo pogledao, kaže, gospodine generale, mi još uvijek nismo ratovali sa najjačom silom na svetu, mislim na Rusiju. Prema tome, izvinite, što ste vi tu hvalite. Dobio je on to malo zavrtanje od mnogih, čak bio i suspendovan na poslu što je takve izjave dao. Po meni što je rekao čovjek samo istinu, ništa to nije skrivio. Sačuvao je radno mjesto i dan danas je tu, ali stvarno jedan toliko veliki poznavalac. Nisu oprobavali snage, mi smo jedni od retkih koji su ratovali s NATO paktom, mi i Irak, ali tako? Rusija nisu ratovali s NATO paktom. Ali ne možete da kažem da si ti najjači na svijetu, a gde je to Indija, gde je Kina, gde je Rusija? Pa čekaj, ba to. Samo uveren, nama više odgovara da su oni najjači. Neka su. Jer u suprotnom nismo ratovali s najjačima. Pa vidi, ja ne bi baš se kačio sada i sa onih što se ih navrlo. Dosta mi je sa njima što smo pokazali. Oni šta mogu, a i šta mi možemo. Nećemo ni sa jednim, ni sa drugim. Ne treba nam, znači sad smo mi malo, kaže, drugačije. Sad imamo dobru mirotvornu politiku. Dovoljno nam. Evo i susede pomažemo sa vakcinama. Miro ljubivo, što više to bolje i tako je. Oće Makedonci koji su dolazili sada se vakcinišu, pozovite i njih da dođu na te izložbe, da vide i oni. Mislim, to pitanje, to je normalno. Taman se podrazumava da mogu sad lepo svi da putuju. Sad kad se već dotakli našu braću tamo, da kaže sad i Severna Makedonija, nekim bude. Da, slažem se, da. Ali oduševilo me jednom kad su neke tamo godine došli engleski specijalci, neki tamo krivolak, pa su izlazili po gradovima u Veles, u Skoplju, i negde su tamo njih 15, koliko je bilo neki veliki, sto slavili, počeli da pevaju neke njihove pesme i da vređaju Jugoslaviju. Tri konobara su ih tako sastavili da su ih sve izbacili napolje. Bilo je u novinama, sećam se. Pa koji su to specijalci? Ovo je obični Makedon, ljudi tamo. Ovo su specijalni konobari, evo ja ću da branim specijalci. Ovo vjerovatno su bili nezgodni konobari. Na pogrešno mesto su došli, tako da sećam se te priče, tako da uz dužno poštovanje tih specijalaca, ali i mi imamo takve. Tako je. Naše specijalci još nisu tukli konobari. Nisu. Tako da, kako se zove, najjača sila na svetu bi trebalo možda da uzme naše instruktore. Što se tiče vašeg umetničkog... Slikarstva, rekli, da, umetničkog. Evo, sad smo došli i do tu temu. Neke slike smo već vidjeli, nešto smo pogledali, ali evo sad to je knjiga utisaka, nije neka što se kaže. Da, evo, to je to moj zaštitni znak. Znači, avion, neki dvokrilac, četkica, paleta i četkici, kao onaj, naš stari onaj, to je meni, po tome, čim to vidiš, znaš da je Ivanov, a osnovno, ako vidiš i takvu sliku, o tim Valerijima i Tonovima, ne treba tu potpis. Nam puno ljudi su kaže, otkud tvoja slika tamo negde,
A rekao, otko znaš da mu? Kaže, to samo možeš ti da urediš. Znači, ne može da kopira, ko hoće, ali ne može. Kaže, evo tu je uglavnom 60 izložbi. Neke sam pisao, neke nisam pisao. Tako da neko kad kaže ovaj, gde si izlago, šta si, nisam nikada biro mesto, kogod me zvao, ja sam išao. Znači, od Vašingtona, Njujorka, Pariza, evo sad mi se baš kaže, hram Vaznesenja Hristovog Cerova, kod prilike. 2002. godine, ljudi me pozvali, ja otišao, oni su crkvu tamo, crkvu su osvještavali. Umjesto, bio sam u Slovačkoj, umjesto u Beč, taj Radoje Blagoje, on je iz tog kraja, to je moj model, zato kažem kako sve to lepo vraća. On me pozvao, kaže, u mom rodnom mjestu, kaže, selo, crkva, ako možeš ti izložbu. A u Beč već su organizovali. Ja otkazujem izložbu u Beču i dolazim u Cerov. Da njih počastuje. Pa zamislite koje je to, kako Bog sastavi sve nešto. Znači, uopšte mi nije bilo Beč ko Beč. Jeste, lepo je, nije da... Pa jeste išli kasnije u Beč? Ma ne, nisam, evo sad kaže, to je Graz, nije Graz, stali je tu na nemačkom je. Einladung. Klagenfurt, evo Klagenfurt, znači ima i Klagenfurt, ima i onaj Graz. A imate Blagoje? A, Lenkalakte, to je ovaj u Sorboni, u Parizu. A, evo je rezidencija, rezidencija, da li je to u... U Parizu ili u ovome. Pitanje je ostalo neodgovoreno. Jeste vi htjeli ili ste morali da napustite vojsku? 2001. Da, preskočili smo. Znači da vas ne, koga zanima, može to da pročita divne kaže reči koje su napisane. Kasnije možemo to da par samo izdvojimo i to poznatih slikara, čak Cile Marinković, onda Dobrice Erić, Pera Zubac i tako. Znači to ljudi koji su baš, što se kaže. Tako da ima divnih komentara. Pitanje je bilo... Zašto napuštate vojsko 2001. godine? Ne napuštam, nego situacija je sljedeća. Dolaziš na aerodrom, sve razrušeno. Mi sami čistimo, skupljamo, obnavljamo. One avione koje smo neke imali, vraćamo na aerodrom, pokušamo da ih obnovimo. Piste smo, jedno smo obnovili, drugo nismo mogli, toliko su je devastirali da tu nije imalo šanse, kad možeš samo da sadiš ovaj kupus tamo. Je. Tako da tu smo obnovili i sad su par aviona bili ispravni i problem je bio rezervni delovi. Ako se sjećate tih godina, baš je bilo problem. Da. Akumulator, gorivo, onda čak i gume i tako. Znači sve je to bilo problematično. Ja sam tad bio već potpukovnik, dolazim na letenje, dva ispravna aviona. Noćno letenje. Za to treba da budu, dolaze mladi piloti i sve. Situacija tada, dođeš 20 prana aviona, od toga jedan se pokvari, treba jedan da vrši kao markiranje napada, a ovaj drugi da ga presretne, pošto naš posao taj bio. Znači, presretanje tog aviona. Pokvare se avion, sad treba jedan da ide sam, on je trebao meni da pravi maršrut, ja da ga presrećem. Ali sad trebaš, pošto to je sistem, nisam samo ja o tome, znači oblasna kontrola, to su sistem vojne, raketne jedinice, sve je to aktivirano. Prate tu avijaciju, oni vežbaju na nas. Znači nije sad samo da bi ja tamo leto peglo vazduh, nego oni da prate ovaj napada, ti braniš, ti nešto presrećeš. Pokvari se kao ko će da leti. Ja kažem mlađi kolega, meni to više da kažemo ne treba. Ne, nego ti ćeš da napraviš oba zadatka i da napraviš maršrutu i da izigravaš da ovi na zemlji vežbaju tamo. I šta ću ja to uradim? Sletio sam dole, okrenem se okolo, jedan ispravni avion. Nema rekao šta ću ja sa njima tu. Znači jednostavno osjetio sam da ako ti budeš pilot, a nemaš nalet, ili nemaš avione na šta da letiš. I ovi mladi koji su tek sazreli, šta će mene, a već sam ispunjavao neki bonus prevremena penzija. To se zove 35 godina radnog efekta ovog staža. Znači da ne godine staža, nego pošto mi imamo godinu i po za godinu. Beneficiranog radnog staža. Mene je to poklapalo baš tih dana. I kad sam sletao dole, kad sam vidio, rekao tu, ono što bi rekli, leba nema od letenja sigurno, rekao, sutra kod komandanta vazduhoplovstva da tražim prevremenu penziju. Nije se on složio sa mnom, mnogi nisu, kaže, ti si ipak zaslužan, da pomogneš, imat ćeš ovo. To sad obećanja, nemoj da napuštaš, znači nije da su htjeli da me se reši.
vojska. Nije, znali su, znači, moje te kvalitete, ali opet lično sam se osjećao kao čovjek, šta će sad nekome umjetnost ako ne mogu da ispunjavam nalet i ostalo. Znači, to je kao pekar kada proizvodi hleba, nema ko da ga kupuje i da ga jede, a ti ga proizvodiš. Onda nema smisla. Tako sam podnio, a znao sam da sam ne dobar, kaže, odličan u slikarstvu, da mogu da nastavim sada letenje da prepustim mlađima. I tako sam se opredelio da nastavim karijeru u slikarstvu. Znači, mlad sam bio još, mogao sam da putujem, da stvaram. Tek se otvorilo i od tad sam krenuo prvo u slikarstvo, a kasnije u inokopisanju, ikonopisanju. Samo vratit ćemo se na slikarstvo, to me izuzetno me zanimaju i neke stvari da čujem, ali kako sad ocenjujete tu situaciju iz 2001. u vojsci u odnosu na danas? Danas, koliko vidim, mi kupujemo migove, ima dovoljno kerozina. Je li danas bolje ili gore nego 2001. Da je, ne da je bolje. Kaže, ne jedan put, nego mnogo puta. Mnogo, mnogo bolje. Znači, ne mogu da zamislim da je to isto. Znači, to nikako ne može da bude isto. A iz više razloga. Znači, kad bi sad pravili paralelu vlasti tadašnjih i ovih. Duše, mi piloti ih zovemo žuti, nisu nam išli baš na ruku. Znači, ne samo mene, sve su nas poskidali. A to je zahvaljujući opet našim dragim prijateljima, NATO-cima, jer oni su tada normalno bili sa, to nije javna tajna, svi mi znamo. Češ da spominjam Đinđića, ovoga tamo, Đilasa i ostalo, znaš se na čije su strani, kakve Evrope, kakvi ono. Znači, mi smo bili tada višak, svi koji smo ratovali, hteli ste nas da se reši. Čak ona maketa što je preostala, znam da sam u Đilasa tražio, kažem, neke male pare da je obnovim, nije dao, nego smo morali da je ovaj sami nekako srećom, ovi sad novi, dozvolili su direktoru muzeja tadašnjem, Čedemili Vojeviću, da dozvoli da tu maketu odnesemo i da obnovimo. Ja sam je za 2 mjeseca napravio kao ispod čekića. Evo je. A da su oni su htjeli da je unište, da je spali. Čak ovaj, kad je bio sniman film jedan, to je Bajić, ne znam da li nisam pričao tu priču, e pa da vam to kažem, onda su oni, Darko Bajić i ovaj Berogorić Dragan, jel, njegov brat, oni su producirali film, zove se, još uvijek je vjerovatno aktualan, Rat uživo. Nije neki veliki uspjeh doživio iz više razloga, ali jedan kad sam ja i Darko govorio, pa Darko, nije to tako bilo, nemoj, ti se ne razumeš, nisi ti filmadžija. Pa nisam, ali rekao, bilo je drugče, ne, kaže, to mora filmski, to. I onda je tražio tu maketu da je odvuku i da kao neki američki tamo novinar dolazi, ulazi i oni pirotehničari da je sprže, da je unište. Čekao, slušaj čovječe, ajde pusti, rekao, sačuvao sam je toliko, sad će ti da je u mirnovsku vremenku, ne pada mi na pamet, ne može. Rekao, pravite neke druge scene, ne može. Ja kući kažem, malo, dete, ono ovo, kad ono vidiš, zove me mehaničar, jedan komšija, dolazi Đole, kaže, brzo na aerodrom, oni vuku maketu, hoće da je zapale u nekoj sceni. Ja na aerodrom, kad džavolo maketa, onaj opet, onaj nosni, onaj, to je prvi ti primjerci su bili sa tankim tom osovinom, ma samo se zakopalo onom asfaltu, ma ne mogu da iščupaju, oni gure, ne, rekao, braćao, nema vam leba tu, rekao, nema, nije ratno stanje, znači ona ostaje. Odšlepat ćemo, onda smo napravili novo, menjali smo, varili sve to, ali napravit će nam drugi. Onda je Radoje Blagović njima napravio MiG-21, ali ne od tih limova, nego od nečih drugih materijala, sad to nije bitno, ali opet je interesantno, sad kažem, neću da se žalim, ali čovjeku su stvarno nešto mizerno platili, neke male sitne parice. Meni su dali, znam, 20 litara nafte da dete vozim u bolnicu da se vakciniše i ostalo. Toliko je bila moja zarada od filme. A pokojni Manda igrao moj lik. On je bio neki umetnik koji je navodno bio u Prištini, pa dolazi na tu nesreću, u tom taj lik gine i tako. I tad sam rekao, pa ja sam živ, nema veze to, nema veze. Sve ono nema veze, mi to radimo filmski. Mada sad, tek kad smo kod filmadžije, sad kad sam dobio orden i Kusturica je bio sa mnom, i on je čuo na onom koktelu tamo da sam to i prišao i malo smo se pozdravili, kaže, brate, svaka ti čast, kaže, da si uspio, ceo te si se, pa ti si heroj, kaže, i zagrlio me. Jer čovjek razume, znači, on ne razume ako ćemo sad baš, to je filmadžija, koji od ničega napravi nešto, ne od nešto da ne napravi ničega, nemoj da uništiš nešto da bi ti predstavio, ili ako imaš, pa plati, napravi. Jer sam ja od Kusturice gledao mnoge te makete koje je radio neke tamo i one petlo iz ona crna mačka, bela, koji su to one patke, gusane, nego, ma fenomenalno, to su umjetnici vajre radili, to je on skupo platio, nije to baš napravljeno od kartona i od stiropora.
Tako da, znači, sad kažem, koliko budžet, koliko para, toliko muzike. Tako je. Ali ne možeš ti nešto što imaš, ali ide sad još jedna priča. Sad ali opet smo... imaju dobra i loša priča. Pa ima, ima i ono sad, na primjer, kad smo tu maketu muzeju napravili, onda se neki veliki vojni mislilac setio za potrebe ove izložbe Odbrana 78, što je u grad Beograd muzej, da se iseče i da se odnese jedan deo, neko krilo tamo i tako. Ja kažem, braćo bre, jedva smo to sastavili, napravili, spasili od Đilasa, od cigana tamo da ne ukradu i ostalo, i sad vi to sečete, reko, to ne može, ma šta ne može. I tako to je bilo problema, na kraju je ispalo da su smenili direktora muzeja, vojska priuzela o sebe, ali nisam ni ja dao, nego sam obećao da ću napravim novo drugo, ali nemoj to da, i nekako su to prihvatili. Znači, napravio sam drugo, evo je, možete da pogledate, nije cela kao ova, znači, fali možda neki deo tamo krila i repa, jer tako je postavka sam autor izložbe. Znači, postoje sa dve makete. Dve makete, da. Ona je tamo, znači, u gradu Beograda, izložba Odbrana 78. Divna izložba, stvarno, da kažem, pogledajte, vidjet ćete kako je to urađeno. I tad se može i vidjeti, zavući se malo ispod, pogledati ovaj, od čega je pravljena i tako. Znači, replika, replika. Posle vojske odlazite u francusku NATO državu i tamo slikate. Pa dobro, kažem ja, Francuze sad NATO država jeste, ali nekako su oni meni uvijek bili dragi i imao sam puno prijatelja, imam i dan danas. A što se kaže, moje neko evropsko prosvjetljenje bilo je prvo u Slovačkoj, opet moj kolega iz vojne gimnazije, Zlatko Blažević, koji me pozvao da napravi par izložbi u Slovačkoj. Čak ovaj u gradu Skalica njihova, imam ključeve od gradonačelnika grada, moj potpis, znači kad god odem tamo, ja sam njihov počasni ambasador. Tada SRJ, znači sad Srbije, verujem, nismo me preškrabali, znači još uvek, to je velika čast. A u Francuskoj, znači tamo sam godinama bio u Parizu, opet, znači Miša Vukojević, moj kolega, pilot, pukovnik, on je u ambasadi, u ovome, u rezidenciji ambasade SRJ, organizuje izložbu, znači Petar Lubarda, Aralica i Đorđe Ivano, to su tri slikara, koja su izlagali tamo, niko ni pre ni posle. E sad, neću da se mjerim ja sa njima, jel? Nisam samo slikar nego i pilot. E kako sam uspio, uspio, ali to se može pogledati, to je dokumentavano. Ili u Rimu, isto opet moje kolege. Znači sve to zahvaljujući i u Washingtonu, opet sve to neki moje kolege, vojni ataše, oni su gurali tu našu priču vojnu, da imamo slikare i narod je to podržavao. A osim toga u Francuskoj, znači u Ruanu, Normandija, gdje živi taj moj drug, njegova žena je Francuskinja, srećom, ali zato ga vojsko otpisalo odavde pa mora da ode tamo, ali on je nastavio, sad ima neko udruženje, baš je aktivan dosta i organizuje ne samo izložbe, nego i likovne radionice. Što je najinteresovanje, najveće interesovanje kod Francuza, Francuskinja, žena i tako, kad držim ovaj, pošto držim i likovne radionice, ikonopisanje. Pa to nisi mogao da, on ima određeni fond ljudi koji će možda 10 tih polaznika, ne mogu više da prati. Znači, to je bilo čekanje koliko njih će da nauči da ikonopiše, Francuze. Reku, otkud njima? Njima je to interesantno upravo, znači ikonopisanje, to je specifično za pravoslavce, nije za katolike. Oni imaju one figure, pričali smo pre neki dan, znači imaju one mozaike, imaju vitraže, imaju, znači, tako da... U jednom trenutku su oni prestali, valjda, da slikaju, ali ja nisam istoričar umjetnosti. Negde u renesansi su njihovi majstori slikali po našim crkvama, valjda, ali kako je prolazila renesansa, oni su izmenili kako im crkve izgledaju, a mi i dan danas. Ali meni je zanimljivo, kažem, kad sam išao u Francusko bio, kad se napomenuo, sad ne mogu kao NATO njihove prijatelje. To su meni dragi ljudi, ja sam živio 6 godina. A ja sam godina. Se šalio, ja sam pa te šta je bilo u Francuskoj. Tako da u osim crkve, ja sam na Montmartru, bio sa nekim mojim zemljakom iz Kavadarce koji ima galeriju, Stojan Stojanov, pa onda pre podne radim u crkvi, a najveće odem da vidim kako oni naši zemljaci, Jugosloveni, ono crtaju one portrete na ulici, rekao si neku kinto da zaradi, znaš kako to ide, znaš, šibiciraš, kaže. I onda sam otišao kod njega. Nešto na ulici? Pa jesam, pa malo, nisam mnogo, ali sam više u galeriji, ja sam bio kao finiji, znaš, nisam baš toliko blokče pod ovo, pideš, vataš turiste, to nisam radio. Ali u galeriji sam radio slike i tu sam malo taj neki pravac, što se kaže, impresionizam koji je bitan za Claude Monet. Znači za ti impresionisti Francuske. I da sam tu malo onaj moj hiperizam kad se rekla fotografija. Nije, ovo je upravo, vidiš dole. To je ulje na platno, ali je realno. Pa da, ali opet je malo impresionistički predstavljeno. Nije hiper, ljudi nisu verovali dok sam bio mlađi da je to fotografija, ne da je slika.
I prvo kad neko treba da je kupi ili neće da je kupi, misli da je fotografija, pogotovo sad kad možeš da odštampaš na platno šta hoćeš. Ko će to od te kupi? A ti se ubiješ 5 mjeseci radiš jednu sliku. Znači, nema tih para. I zato sam taj pravac, je kako malo sa vidom, nisam baš sada mnogo, mada ne koristim naočare, malo sam tu taj pravac prilagodio. A interesantno, u Ruano je bila neka rođak od toga Claude Monet, baš se sećam, i na mojoj izložbi, neka dalja rođaka, ima neki zamak, i kada je pogledala moje slike, onda je došla ovom mom domaćinu i domaćici, pošto oni su neke drugarice školske, kaže, zovite mi tog gospodina, neka dođe, neka slika, neka stvara u njihovom zamku tamo na pored u Normandiji. Rekao, zahvaljujem se na pozivu, nemam vremena baš toliko da idem da uživaš. Sad, ono, Odbili ste gostovanje u zamku? Pa jesam u tom šato, što kaže oni, zamak njihov. Šato, da. Ma, to sad, koliko je to bitno, manje bitno, a na svome bolje. Bio sam 6 godina, vidio sam, nije to moj svet. Otišao sam za Ameriku i tamo sam bio mjesec dana. Znate, ovaj, što se kaže, svoj na svome. Budeš negde, može biti uspješan, ali nikad neće biti građanin, što se kaže, prvog reda. Uvijek ćeš biti neki stranac. A osjetio sam to više puta dok sam bio u Ruanu, pošto francuski nije mi baš dobro. Supruga i deca perfektno govore. Oni su naučili, ja su putovali sa mnom, morao sam divno prvo. Ja znam da se snađem u ovome, čak sam imao profesora u Beogradu. Nekom leži crtanje, nekom jezici. Kaže, supruga jedno me kritikovala profesora, imao sam profesora francuskog koji dolazio kod mene u ateljeo tu u Beogradu, da me uči kad sam trebao da putujem. I čovjek ove domaće zadatke zade, ono nije bilo leba da jedeš, ne da učim ja francuski. Mada sam ga učio u školi 15 godina, sam ono naučio da znam da se snađem koliko toliko. I znam da je taj čovjek rekao ove žene, recite ovaj Đorđo, on ne radi domaće zadatke, kaže, ima da ga kazni. Ali zato kaže, pa kaže, ali naučio nešto? Ma taj sve zna, što je pitanje vezano za slikarstvo, za hrane, za kafane, sve zna. Ali ono ne zna, kaže, ono ostalo. Gramatiku kao ne znam, ono, šta će mi gramatika? Znaš da prodaš sliku, znaš da jedeš, da piješ i šta će ti više? Da pitaš gdje je koja ulica i ostalo. Meni je to dovoljno, malo sistem Tarzan rukava, malo nešto nacrtaš i to je sporazumevanje. Nisam ja književnik, nego slikar ili prevodilac. Tako da, eto, završila se francuska. Vi imate i blagoslov srpske crkve da oslikavate crkve. Da, ne znam da li se tu vrtilo onaj gramata od upokojnog Irine. Ja ne, sam ne, ne, ovo vam je gramata koju me Vučić potpisao i orden koji ste dobili od predsjednika. A samo to, nisam vam donio gramatu. Pa dobro, nema veze, ispričajte. Nema veze. Nemojamo sve da vidimo, nešto može i reći da se opiše. Da, tačno. Pa ovako nešto ozbiljnije delo, što se kaže, koje je trenutno, a mislim da je naišlo i kod ostalih ikonopisaca u Srbiji trenutno, ili u pravoslavlju. Crkva u Sokobanjskoj 13 na Dedinju gore, znači u krugu Dragiše Mišović ili Milove Zotović, aj kako to ortopedski onaj centar, ima jedna crkva, zove se Sveti Luka. Ona je u krugu bolnice, ali pripada pravoslavnoj crkvi. Znači, nije kao kapela bolnička, nego je baš ovaj znači, našim svih crkava pravoslavni. Tamo je sa ocem Đurom, koji je stvarno redak pop koga poštujem, koji je izvanredno realan, pravičan, strog, i sa njim, uz njegovu pomoć, normalno on je biro samo šta treba, kako, poštujući kanon, crkveni kanon, uradio sam tu crkvu. Znači, šteta, nisam donio par tih fotografija da vidite, ali ko hoće, evo, slušalaca, može da ide, iznenadit će se. Iz više razloga. Nije to klasično vizantijsko mračno slikarstvo. To je već kao neki živopis. Jer kaže, ti si živopisac. Tako ima... To je vizantijsko plavo. Ne, nego, kad kažeš ti... U bojama istočnog Rima. Ili si zoograf, ikonopisac, ili kaže živopisac. Znači, sve je to isto, ali sad zoograf je... Sve je to isti. Znači, neko zove zograf, neko freskopisac, neko ikonopisac, neko ovaj živopisac. Znači, kad je to živopis u pitanju, te ikone i svetitelje, ja ih pravim da budu živi. Jer to je i dečja bolnica tu. Deca ovaj malo sa nekim smetnjama u razvoju. I tete kad uđe, i sad vi njemu predstavite nekog tamo sveca, razumeš, mračnog tamo, kako mu sekli glavu, pa sve nešto u crno i ono, djeca će se uplašiti, jednostavno imat će odbojnost prema crkvi. A kad ti njemu neke anđelčiće tamo nacrtaš, kako svetitelj, kako Mihajlo Aranđel sa nekim pa krilima, krila, pa. Lepo, znaš, ono sa plavim bojama, belim krilima,
a ne sa crnim, tamnim, i ona vizantijska tamna boja, pa kad napraviš nebo, vazduhoplovna plava boja, pa cijela crkva kad uđeš ono, wow, znaš, ono svetlo i prija za oči. E pa to je nešto. Tako sam tamo i na par mjesta, gore u Radaljevo, isto Sveti Georgije, tamo sam odradio, odlično, isto tako tim nekim tamnim, lepšim bojama svetlim, i na Ohridskom jezeru, na Lagadino, to je blizu Ohrida. To je isto crkva, kažem, neviđeno na tim prostorima, pošto Ohridsko jezero ima preko 300 crkava. Ovo je sad malo i modernija arhitektura. Jel tu bio i vladika Nikolaj u nekoj od tih? Ne, pa prolog Ohridski, tu je on to pisao. Jeste, to je to. Tako to je neka, opet je zovu Druga Sveta Gora, ko što je Fruška Gora i Ohridsko jezero, tako tu puno duhovnosti. Ajde, ovo nije prvi put, ja ću reći, nije nikakva ekskluziva, ali priča je mnogo lepa. Ja sam to našao u nekoliko medija da su to preneli. U manastiru Mileševa, vi ste učestvovali u restauraciji ono Belog anđela, ali tako? Ne. To je priča, neko je to pogrešno protumačio. Nisam učestvovao, ali sam bio, jer pošto poznajem te igumane, poznajem te vladike crkve, sa njima sam, znači družim se sa njima, onda sam čuo od onih vernika, znači od vernika i od bratstva koje je tamo, da su pričali. Znači, ja prenosim priču. Nisam učestvovao, nisam bio u konverzaciji sa tom ženom koja je to rekla, ali priča je da je tako, da je neka žena, došle dve njih, jedna koja govori srpski, jedna koja ne zna. I onda su ustanovili da je engleskinja. Oni su radili restauraciju, bilo je to sve pokriveno čaršafima. I ona je insistirala da vidi šta je to. Ona je čula za Belog anđela, nije znala gde je to, šta je. Onda je na internet pronašla i onda je došla, onda molila da joj pokažu da ga vidi. Sad, nije bilo za prikazivanje kad se radi, ali na neko veliko insistiranje od te koja je došla sa njom, verovatno možda neka naša bila iz diplomatije, on ih ubedila da otkriju. I onda su oni otkrili Belog anđela, ona kada je vidjela počela da plače. Kaže, to je to. Kaže, a šta je to? Kaže, ovo sam ja vidjela na nebu 99. godine, kaže, i onda je priznala, otvorila srce. Ja sam bila žena, kaže, ratni pilot. Imao sam zadatak da dejstvujem, kaže, u Mileševa i u ovome, u dolini Morače, manastir Morače, gdje je Sveti Ilija. Kaže, prvi put kad sam trebao one bombe da fiksira, pošto ono laserski vode, ovo i ovo, kaže, kad je došlo Moraču manastir, neki kanjon, kaže, onda odraz nije imala najbolje da vidi gdje je manastir. Normalno nisu rekli da su manastiri, to su bili kao neki njima legitimni ciljevi, kao tu se vojska krije. I kaže, lansiram rakete i ne znam gdje je to, kaže, udarilo. Onda su oni pričali kasnije da su bile neke eksplozije tu ovdje u šumama, ali manastir nije pogodila. Onda sam okrenula, kaže, i krenula sam, kaže, prema... I odjednom na toj granici, kao da kažemo sad izmu Crne Gore i Srbije, stvoriše se neki oblaci, kaže, i neki ovaj oblak. Kaže, ko neki ovako anđeo sa nekim raširenim krilima, ko da mi je rekao, dalje nećeš moći. I kaže, ja operim, počet da se znojim, ne mogu da shvatim da li je to oblak, da li je anđeo, šta li je to, kaže, uplašio sam se, kaže, Boga mi, nije mi bilo svejedno. Pošto sam bila i blizu, ja sam, kaže, to nasumiče okrenula avion nazad, ja sam se bukvalno uplašila, kaže, to je kao neka, kaže, nešto čudo. I kaže, opet sam otkačila te bombe i rakete što je imala, jer sam oružanjem se ne sleće, ona ne bi iz avijana, ne znamo dakle je došla. Ili pobacala u moru tamo i vratila se nazad. I normalno prijavila da je otkačila, ali ovaj cilj nije uništen. I onda je dobila čak i neke kazne što to nije uradila, nije ispunila zadatak. I kad se to sve završilo, ona je isto otišla u penziju i htjela da dođe da vidi kako se to čudo radi. Kad je vidjela, kaže, to sam vidjela. E sad, to je priča, da li jeste bilo tako ili drugačije. Priča u kojoj vi niste svedok, ali vas prati. Nisam svedok, ali ja bi sad svoju priču, ako smijem, imamo vremena da ispričam. Što bi samo potvrdio njenu priču, ali moja je druga. Dok sam letao u Titogradu, sadašnjoj Podgorici, na ovome galebu, to je dvosjet, sa kapetanom Božom Petrovićem, ja sam bio potporučnik tada. Dobili smo neki, nisam taj dan ni trebao da letim uopšte, kaže, kad te hoće, nego ovaj kolega moj koji je bio planiran za letenje, on se razbolio, dobio temperaturu i sad da ne bi to neki posljednji let koji je bio i avion ostao sam,
Kaže, Ivano, ti si već položio, to ide od napravi taj let, kaže sa kapetanom. Pa rekao, šta će da me koši jedan let, više manje, ništa. Zadatak, kaže, znaš, kao 4800 metara, neke tamo instrumentalno letim iznad oblaka, neke krugove praviš tako, penješ gore, dole 500 metara, kažemo, peglaš vazduh. Znači, nije to borbeni zadatak. Čak ovaj, nisam imao ni kombinezon, čizme, sve to, rekao, ljudi, treba da idem da se preslačim se. Ma ajde, bre, kaže ovako, evo ti kaciga, tu neki drugar mi dao kacigu, ide. E sad, dolazimo da avionu, dolazi, kapetan kaže, Đole, gde ti je poje za spašavanje? Pa rekao, ma nema veze, pa šta nema, kada ne smeš ti, tako. Ma može, rekao, to onako, idemo jedan let manje, više otpeglam u vazduh i zdravo. Ne, kaže, zajebje ti to, skidamo svoje, pojas, daj ga meni, nakači ga, kaže. A kaže, ti, ma pusti mene, kaže, kao onaj kapetan, znaš, ti si potporučnik, kaže, ja imam dvoje dece, šta me briga, ako se nešto i desi, kaže, ti tek treba da praviš decu, kaže. Samo ti to uzmi, neće ništa da bude, ali kaže, ja sam sigurni ipak, ja odgovaram za tebe, ne ti za mene. Rekao, u redu. I sad priča da tada mi smo izigravali nastavnike letnje, znači bili smo u zadnjoj kabini, a ne u prednjoj. I normalno sad ono, prednjoj, ja u zadnji izigravam neko, ne staviš ruke na ono, kao on leti, nešto i tako, i odjednom ugasi se motor. Iznad oblaka, kvrc, gleda, on kaže, si dirao nešto, nisam ništa, sad ono već tu ide. Šta znači stao kvrc? Motor. Pa kvrc, ono, počnu instrumenti, ono, pritisak ulja, obrtomer, da, sve otkaže, počne da urla i pada. I normalno, vi mora ga spustiš, da ima neku brzinu da ne padneš u COVID. Nisam dirao, kaže, nešto nije u redu, ajmo pomoćno pokretanje, pusti meni, pošto on je obučenije svakako bi od mene potporučnika, jel? Probao one slavine visokog pritiska, niskog pritiska, pokušao neko pokretanje, ma jok. Akumulator curi i mi javljamo na kontrolnom tornju da nam je motor stao, da je ugašen, ne možemo ga pokrećemo i ovi naređuju iskakanje. Kaže, kad ne, gde je iznad more, gde da iskuće. Prvo, nismo znali ni gde smo, jer su bili oblaci. I normalno usmerujemo otprilike kurs prema obali, da tu negde, ako vidimo nešto prepoznatljivo, da iskočimo. I u celoj toj priči dođe još drugi avion koji nas je našao, da nas prati i sad on nam pokazuje. Očima pilota, znaš, nemaš komunikacije, on kaže, idite levo, a mi hoćemo desno prema Skadarskom jezeru. Međutim, on uporno stavio krilo u neda. Rekao, šta mu je, što nam ne da? U stvari, tu je bio lovčen. Znači, da smo krenuli mi desno, taman bi ovaj udarili u lovčen kroz oblake. A on je to znao, kada je dolazio prema nama, da je to tako, da je ta oblačnost, da mora da nas izguri prema Tivtu. Na civilni aerodrom, ne na vojni, na skatru. Znači, on je to, ali nismo ga tad razumeli šta hoće. I njemu je vjerojatno nestalo gori, on mora se vrati. Šta je čovjek htio, ne znam, i odjedno malo ovako pogledam, a ono Sveti Stefan dole. I sad mi prepoznamo. Rekao, vidi se, komunikaciju imamo ovaj, interfonska veza. Između nas dvojica. Kažem, evo ga, rekao, Sveti Stefan, super, znači tu je onda Tivat, idemo prema Tivtu, idemo, i kaže ovaj, kad budemo prema, ako ne možda dohvatimo, kaže, iskačemo. Ali još je more dole. Rekao, čekaj bre, džobo, kakvo iskakanje, brate, ako iskočim ja iz zadnje kabine, smanjuš ti ovaj otpočuti, povećati, onda i on će pasti dole, rekao. Znači, onda će mu more, a kako ćeš ti? Znači, nema šanse. A znam, rekao, da nisi baš da neki plivač, onda se isto pođakar. Zna da pliva, ali nije neki sad vaterpolista, što bi se rekao. Ne bi nije volao da plivam. Pa, ono što je bio neki ovaj, proleće, bilo, oni su talasi, ona bi te peno ugušila. Ne znam da li bi ja preživio s tim pojasom. E, on ti glava gore visi, mogu te talasi, te uguše, znaš. Rekao, do zemlje, dok ne vidimo kopnu, nema iskakanja. Rekao, neću. Znaš, i ovi, već čuješ onaj se kontrola letina, zadnji neki poziv bio, iskačite, naređujem, iskačite, ma, isključi ga, rekao, ne troši akumulator. Išli smo, vidjeli i odjednom brdo i tamo u daljini pista, rekao, to ti, pomoli se Bogu, što se kaže, ideš, na samom ulasku u piste, neki kamion šleper, tu ima put. Čovječe, ja sam onome šoferu vidio ovolike oči. Znači, on ide na nas, mi na njega, a nemaš gaz da ga preskočiš, nego ono, šta ti Bog da. Ja mislim, iznad se radi da je to bilo na 5 cm. Ovo je samo ovako šleper uradio i mi smo to negde sleteli u pretpolje, što se kaže, bilo čvrsto nešto, avion, dige, i završili na kraj piste. Stali, parkirali, Tivat nije imao tada neki nalet, nisu bili civilni letovi tako česti, tako da je to bilo prazno.
Izlazimo iz aviona, bacamo one kacige, ljubimo se i on kaže, čuvaj avion, sedi tu, idem ja do kontrolnog tornja tamo da nađem da dođu po nas. Dok on odlazi, dolazi tu neki Crnogorac, naš ono, njihovo, a jado, otkud ovaj avion ovde? Pa rekao, eto, sleteli smo. Aha, a ko leti ovo? Pa rekao, naš, ja. A on gleda ono jedna crtica potvrda, ma naj, nemoj zajebavati, kaže, pa to lete majori, kaže, dečeš ti bre, vidi, još te ne briješ. Ne bre, rekao, ja letim, rekao, šta ti, rekao, ovaj moj kolega, kapetan. Ma jako, u to vreme dolaze vatrogasci. Vatrogasci ne žuri, nema ništa, znaš, nego isto, dolazi, izlazi šofer, i onako opušteno, je li, kaže, otkud ti ovde? Pa rekao, eto. Pa kaže, bi jedan nadleto i ode, kaže, a nama rekao se da nekoga gasimo. Pes to ti, rekao, jeste, pa šta da radimo, koga da gasimo, rekao, čoveče, da smo mi tebe čekali da nas ugasiš, ne bi nas baš dobro ugasio. Zato što jedan avion nadleteo, on je vidio da je, on, i onda je javio službe traganja i spašavanja i nije prošlo mnogo, došao helikopter po nas, pokupio nas i vratio. Sutradan onaj što je bio Krndija Miloš na tornju, čovjek je došao na posao, bio crn, došao beo. Vas dvojica, skratili ste mi život. Pa da. Sve su mislili da smo poginuli. Ali eto, Bog. E sad kažeš, Beli Anđeo, pa i Sveti Stefan. I Sveti. A šta je? Tako 22 je. Minuta leteli, prešli smo preko 110 km. Što je to svetski rekord. Tad se to nije smelo pričati. Ali šta da kažem, što je interesantna priča koju ti pričam, jer nisam je pričao skoro nigde, osim neke novine su obeležile negde, da nisu znali kvar da nađu, ovaj, zbog čega staju motori na avionu. Na galbu. Popadalo je mnogo aviona u more, nikad nisu našli ništa. A gde je to bilo? Pa u Titogradu, i u Zadru, i u Puli, tamo gde su leteli ti tipovi aviona. Nisu znali šta je. I onda normalna ekipa došla iz zavoda, iz Sokol, Mostar, oni koji proizvode sve, rasturili avion načisto, jer sad su ga imali. Oni bi ranije, ali nisu imali avion. Svi koji svi su potpadali u more, sve i piloti ili izginuli, neko ko se spasio. I šta su rekli? Pa nisu nam rekli, ali ja znam posle šta je bilo. Rekli su mi, ali kažem, opet je ono... Opet je, kažem, vojna tajna, da? Pa nije vojna tajna, nego najcrnije je bilo kad su došli novinari, pošto sad priča kod tebe je zanimljiva, a te nisi mogao baš ko ja sad da pričam baš sve da, o svemu. Da, pa nije ni mogao da se objavi. Tad si morao ili rez, ili kad su nas postavili u nekom čošku, komandant tamo, političar i još neki iz tehnike. I sad novinar, gospodine, kako bilo, uzmi mikrofon, ali političar, znate, oni su to radili, ono, dobro, da pitamo kapitan, opet ovaj drugi izvete se, znate, ovaj, to nije to bilo tako, to je bilo ovako. I nas dvojica mi gledamo, rekao, Bože, šta mi to tražimo? Šta mi radimo ovde? Znači, glavni samo... akteri, glumci, ništa, ovi sve više znaju od nas. Maraj, rekao, Batalivre, rekao, tu nema to. I šta je bilo objašnjenje? I što je najgore opet za to delo, znači, spasio je avion. Ne samo to, oni su ustanovili, reći ću vam, ali nisu nam ne dali papirić jedan da kažu, braćo, spasili ste, ja vam sad, bre, spasili zlatni. Ne, niti njemu, niti meni. I onda sam ja odlučio, rekao, ovaj avion da leti, neću više nikada. Mada je najljepši svi, znači on je avion, stvarno. Rekao, idem ja na MIG-ove, tamo motori nestaju. Pa kod Rusa motori nestaju. Jer ako stane, nema ti više spašavanja, samo, pa dobro. Stajali su zato što u to vreme su bile one hemijske ove fabrike Ohiz i Ohiz, organsko-hemijska Skopje, organsko-hemijska Zagreb, industrija. Dobra. Ohiz. Oni neki lepkovi koji su lepili one krilne, kao neke bombe što vi kažete na krilima, to su tip tenkovi. To su tankovi za gorivo. Jer sad to se oblaže s nekom gumom gde se spajaju tamo guma i metal. Dobra. I to su neke gume. E ta guma se lepi za duraluminijum. I taj lepak je proizvodio Ohiz. I onda ta njihova proizvodnja prešla u Zagreb. Radi Zagreb. E neko slučajno ili nenamerno onu formulu neke molekule negde je pobrko, znaš. I kad su to pravili, ti molekuli u toj hemijskoj reakciji, taj lepak sa gumom i sa kerozinom, stvara H2O. Ako si učio hemiju, znači ono CH3, 5, 6, 8 molekula i na kraju cap crtica H2O. I ali H2O uđe u razvoj. Taj H2O sam ne budu sam neko da shvati od gledalaca, sad ja tu neko pričam gluposti, znaš. To je neko isparenje, nešto bilo. Ali dovoljno da ta isparenje i ta H2O
uđe u one motorčić, ono, gorivne pumpe, pa prođe, pošto one se podmazuju s tim kerozinom, i to kako vremenom vrti, tako taj H2O, one tamo, razumeš, ležajčiće i one osovinice malo koroziraju. I na kraju blokira. Znači, eto, to se dešava duži vremenski period? Duži, pa zato nisu padali i oni svaki dan, nego padne ove godine, pa druge. Znači, kako su ovi prebacivali te lepkove, od starih aviona nije, ali nekih novije proizvodnje, pošto mi smo proizvodili te avione, da. Znači, to se kod njih dešavalo. I onda su došli do saznanja, što je malo, kaže, neverovatno, ali tako je bilo. Kad su to zaključili, onda više nikad nije bilo problema. Gospodin Ivanov, najlepša hvala za gostovanje u mojoj emisiji, pa imat ćemo prilike valjda i ponovo da vas vidimo. Hoćete, nisam neke stvari još rekao, ali malo sam preskočio jednu vrlo interesantnu temu, ali ajde, kaže, da ostavimo nekim drugim. Nekom drugom prilikom. Ili neko ako bude to zanimalo, a odnose se na neke druge lične stvari koje bi imao da javno kažem, ali sačekat ću još neko vreme pa da vidim kako će proći. Ali već kad smo tu, samo da nagovisam u čemu se radi. Radi se o tome da već godinama tužim se, sudim se sa vojskom koji su neki uporni da me izbace sa porodicom na ulicu. I što ne mogu taj slučaj da rešim. Što je vrlo interesantno, imam neko obećenje sada, posle ovog dodele ordena, da će neko to da reši. Ako reši u nejako, vidjet ćete me ponovo u gostovanju. Ako reši, u redu je. Ali ako ne reši, vjerovatno ćemo se družiti. Znači, tako da pomognete malo. Ali se nam kažete da penzionisani, odlikovani pukovnici nisu sigurni, nemaju stanove, vojska ne daje stanove svojim visokim oficirima. Tako je, ne samo. Nemate rešeno stambeno pitanje? Ne samo ja, nego mnogi moje kolege. Znači, od 2005. godine jedan pilot nije dobio. Jer skoro je Nikolić Jovica dobio, ali on je Piročanac, kaže mi se zezavo, igrao na ono, daje račun, pa ono, izvukli ga i dobio čovjek stan. Znači, da li igrao ono račune, i kaže meni, mnogi kažu, ti, pa što ne igraš loto, možda dobiješ. Ne, svaka čast, nas nećeš što se smijete, ali u svakom slučaju to je sramota za ovu državu. Pogotovo da oficiri vašeg ranga moraju da žive na taj način. Nadamo se da nas neće u skore vreme napasti neki ozbiljni ili neozbiljni neprijatelj sa takvim stambenim zbrinjavanjem. Ne znam ko će nas braviti. Čekam ih na vratima, tri put su pokušali, nisu uspjeli, baš je ko čekam, vidim sad neko je primjer. Ko dolazi? Privatni izvršitelji? Ne, vojska je ta koja preti, koja je na sudu ide i tako, ali advokati neki me zaštite, zadnji put nisam u advokate pa sam išao sam, sudija me zaštitila, kaže, nevjerovatno takav lik da ne može čovjeku da rešite. Mogu ali neće. Ili ne znam. To je onda ona stambena komisija? Da, to su ti. I oni dolaze da vas izbacu? Pa oni nisu mučenici, ja kažem, baš su mučenici. Ako on sebi nije rešio, što bi meni rešavao? Meni je žao, znaš, ne možemo u istom košu da budemo. Znači, eto, stvarno, ima prioriteta u nečemu, razumete? Eto zadatka za ministra vojnog, da se pobrine da gospodina Ivanova ne izbace na ulicu. Njemu je pisano više puta, nema leba i od toga, tako da evo sad da do Vučića pokušavam, pročitao, nego čak je negativno kontakt prema moje supruzi koji radi kod njih, baš radi kod njih, tako da je to žalosno, ali nemaju vremena, možda se bakću s takvim sitnim stvarima njima, meni je to, ne meni, nego žalosno je deci, evo šta sam, kažeš, ministar vojni, jel, lepo si to rekao. Pisano i njemu više puta. Evo na kraju šta sam kaže, gospodine, doduše sad se obratio onom pukovnicu koji je u tom stambenu, što kažete, deca uče na sudbinu starijih. Učinite da nauče da se isplati voleti svoju zemlju, biti odan i kada je najpotrebnije hrabar, da mi ne odu u inostranstvo. Jer treba više da kažem. Da će moji sinovi da ostanu tu. Ovo je već završio informacijalni odgovor, dizajn je fantastičan, Ameri ga ganju. Već je bio u Americi pre par godina, što je bio spasila, dali mu $1000 za koronu. Navlače ga da dete ode. Ja ga čuvam još uvek. Izvrstan. Ovo je mlađi. Evo, Francuzi ga ganju, dizajnera, da ide tamo da radi. Pa za to treba Srbija da dozvoli, razumeš, da takvu, ne zbog mene, boli mene, briga što se kaže, krivo mi je, nego i supruga koji je doktor nauka. Koje sleduje, ne da je sleduje takav stan, sleduje tri puta već. Pa u čemu mi pričamo? A koliki vam je stan? Dvojposoban, dvosoban, 56 kvadrata. Za vas četvoro, 56 kvadrata. Pa nema sine, morao da se oceni, nema stvaranja. Evo sa sinom, bio je Bigzu, kupio sam, plaćao sam atelje, a sad su ga izbacili, ponovo se vratio kod mene u tom stanu. Nemaš da se okrenemo.
Srećom sad će lepše vreme, pa idem ja u crkve tamo negde da slikam, da mu ovo slobode, pa da ne smetam kući. Tako je naša sudbina tih heroja ili umetnika, ali šta da, borimo se. Nadamo se da ćete proći bolje od Milunke Savić. Na kraju. Pa i ona i ovaj Vojvoda Mišević, čovjek je prodao ovaj šinjel da bi kupio večeru, da jede. Mislim, žal, neću su predani sa Milunkom ni sa Mišićem. Vreme je, ali sa mnogim takvim herojima, vidite kako, kaže ono, mnoge kažu, pa čuj, možda sad kad, ono, ja znam, kad umre, možda će sve to biti mnogo drugčije popularizovano, ja to znam, ali zašto za života neko od mene nagrade? Nemam ništa protiv ovi što ostvare neke sportske rezultate. Znaš, skoči neko tamo ova Španovićka ili neko prepliva 100 metra kraul, Pančevo, izvoli stan. Ovaj frli, kaže mi ja, Gjule, kuglu tamo 20 nešto metara, izvoli stan, razum. Čekaj, pa tačno čovjek vežba da to baci, ovaj da skoči ili ovaj igra futbal, pa milione, dobio je stanove futbaleri. Čekaj, ve braćo, pa za spasiti tolike pare ovoj državi tada u ovo ljudske živote, pa zar to nije vredno nečega? Znači, ajmo da se stavimo. Kaže, meni je izuzetno drago što je predsjednik to omogućio da dobijem taj orden, da me stavi rame uz rame sa Kusturicem, sa Goranom Bregovićem, sa Borom Đorđevićem, sa Berčekom, razumem, Aleksandrom. Stvarno, meni je to ponos. To su sve, da kažemo, umetnici stvarno svetskog glasa. A čekaj, taj Đorđe Ivanov nije baš neki maši kašal. Ne bi me neko predložio tamo da stanem pored njih. Pa, ako ste spasili tehniku vrednu, evo, gledalci, da kažemo to ovako. Čovjek koji je spasio ovoj državi tehniku vrednu 108 miliona dolara, nema, živi u 56 kvadrata sa ženom i dvoje dece, ali ni to nije njegov stan, prete mu da će ga izbaciti. Nadam se da ćemo i mi i ova država nešto naučiti da se drugačije odnosimo prema našim ratnim veteranima. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Fighter tema, u narednoj emisiji otvaramo temu Ko krade srpsku decu. Naš gost bit će tada Radiša Pavlović iz Udruženja za istinu i pravdu o bebama.